Zahvaljujem se, šestorici koji su me spasili. Mi smo ga prepoznali, Terminator, znaš. Ajde, pucaj. Ima, ima. Stolić je korektan momak. Počne i onda ide govno u stvari. Makni mi ga tamo, počne i onda... Brate, sad ću u stvari da kažem iz njega. Dobar je on momak, pošten. Iz dobre familije, dobra je to porodica. A brate, ako prvog dana... Ako si, na primjer, prvih 20 dana pička, ostani pička do kraja. Ne voli pokazivat muda i kurac posle 2-3 mjeseca. Sad si ti našao da se kučiš, nemoj se nikome kučit. Budi dobar momak, evo ga Aleksa. Od prvog dana glumi, ni on mi se nikako ne sviđa. Od prvog dana gluma ta tamo nešto, budi glumac do kraja. Stolić je prvih mjesec dana bio fin dobar, nemoj sada se svađaš. Koji ćeš ti, nisi, niko te ne shvata ozbiljno. Karakter. Ili imaš ili nemaš, prvog dana ga pokažeš ili ga ne pokazuju nikad. Nemoj mi ti posle 2 mjeseca sad, tako da, ajmo dalje, kucaj. Ajmo realno mišljenje o Mini. Govno. Što vidim da si posvetio bio neki story, pa ajde, to me onako baš zanima. Pa, govno. Ja sam mislio da će ona u zadruži dva da se promijeni, da se opere. Ne pravi se pita odgovana. Ne moš nikako, ona mene danas pominje, djevojka, ološ, šta ja da pričam o djevojci koja je za sebe priznala da je prostitutka i da je narkomanka, šta ja o njoj da kažem, ološ, jednostavno i prosto, odvratan je meni osjećaj što ja moram o ženama da pričam, da se ja spuštam na nivo neke djevojke koja može da mi bude bukvalno dijete, 18 godine, govno, znači govno, govno od govneta, dalje. A reci mi, kako misliš, zašto u zadruzi ima dosta devojka koje su, da kažemo, sumnjivog morala ili, znaš ono, morala je taj bazo. A to što normalne djevojke neće tamo da uđu. Koja će normalna djevojka da uđe i da razgovara uopšte sa onakvima? Ajde, čast izuzecima. Ima unutra, da kažem, dvije, tri djevojke koje imaju neke, koje su ljudi. Dobro, a to su? Sam ja tebe zvao da me sabotiraš ili da... Vidi ti nju, ti si govorio da bi glupih novina. Pa mislim, hoćeš da te pitam, ja te pitam. Gubi ti se opet signal, zadavit ću te. Ništa te ja ne čujem. Pucaj, pričaj. Nataša, reči mu da ne jede dok priča. A moram da izreklamiram, a da sam pojeo. Ja ovo, ekom. Nataša, gleda li nas ko? Gleda li nas ko? Gledaj nas 1873 osobe. Jupi! Ajmo dalje. Dobro, znači minus smo precrtali, ajmo, pazi, kad bi morao da biraš između Ane i Alex, koga bi izabrao? Mislim onako, kao čovek, ne kao ribu, nego kao čovek, ono. Kad bi morao da biram, što da biram, jadna? Stani, upalo sam u rupu. Između Ane i Aleksandre, Ana i Aleksandra, dakle, kao čovek, ne kao ribu, nego kao čovek. A kao čovek, a da ovu Aleksandru 1000 puta. A da Aleksandra bolji čovek, ja sam već rekao, od 90% njih tamo je bolji čovek. Kakvi ja? Bolji čovjek od 90% tamo, kakva crnana. Dobro, ali generalno kako ti mišljenje o Ani? A nemoj, aj ti da komentarišeš žene, a muškarce, dosta, ne mogu sad ja da pričamo svoje. Nemoj, brate, nije fair, evo te. Aj tako ćemo, aj ti komentiši, ajmo mi ljudima da objasnimo. Ti si žena koja je, meni danas pišu, znači ja sam tebe vidio da pričaš o meni, lično meni, Vladimiru Tomoviću. Ti si youtuber koji si imao... I ja sam se tebi javio, napisao sam ti legendo, hvala ti živa bila da ti se zahvalim, sve si u superlativu pričala o meni. Znači, ja nemam pojma, kralju, da si ti Kijevka, Afganistanka, Japanka, nemam ja pojma. Nisam Afganistanka, ne. Ma nema pete. Znači, meni je to smiješno. Ja sam neko ko zaista ceni prave vrednosti i ko ima, da kažemo, moralne kodekse, tako da ja gledam stvari misleći realno da su. Tako da, eto, ne bi rekla sam Kijevka, jesam, navijala sam prvoj sezoni u Kijevka, ali nećemo o tome, rećemo sam da nećemo pričati o prvoj sezoni, to smo rekli. Dobro, hoću da kažem, voli mene uvo, kralju, ko si ti, ti si meni posvećivala svoje YouTube tamo, ne znam, snimke. Voli mene uvo, ko si ti, ne zanima me, pratiš li, ne znam ja koga, mene zanima samo jedna stvar. Svi ovi koji pišu, evo ga u drugu, ljudi, neću u reality, ne trebaju mi... Nikakva, ni Marsovaca, ni Kijevaca, ni ne znam ja, ne treba mi ničija podrška, živi bili svi. Ako ste dobri ljudi, dobrodošli ste kod mene, ako ste govna možete biti i moji, ja vas ne volim. Ako ste loši ljudi, ne trebate mi, živi bili, pucaj dalje, Nale.
Tako. Hoćemo dalje o ženama ili pošto su oni zanimljivije? Ne, braka, nema o ženama, nema, najgori sam, daj o muškarcima. Ajde, ajde, onda ću te pitati o nekom muškarcu. Ajde, muškarci, Miki. Pošto Miki ima strah da ćeš ući tamo, šta kažeš na to? A ne, on je, on se pokazao, pokazao je koliko je hrabar, pokazao je da sam mu ja noćna mora, pokazao je da je tamo išao u produkciju da se žali zbog mene, pokazao je da je, rekao je dva, tri put, uđem ja, pobit će se, nemam on i ja, što se bijemo, ja, on nije moja kategorija što se tiče tuče. Nismo ista kategorija, ne bi se ja s njim ni svađao, mučenik je on, nije, znaš kako, muškarac koji je kao on, 40 i kusur godina, također je priznao da je narkoman, također je, evo ga sad s ovom babetinom se vucara tamo po zadruzi, bije se šakama u glavu, nije imao onu psorijazu, ne može da ima djecu, a što ja njemu da kažem, što ja njemu da uradim, ništa, ja bi ga prezreo tamo, idi druže, dosta ti svojih muka imaš, ne treba ti Vladimir, ništa, tako da ne bi se ja s njim. Da, a šta kažeš na to što je Mina pričala? Najsrčaniji su on, znači, od ljudi koji tamo, da kažem, imaju srce, to je on i Aleksandra. Znači, to od koji, normalno, ove koje hoću da komentarišem, ove koje ne želim da komentarišem, to je moja stvar što mislim o njima. Ali ovi što hoću da ih komentarišem, oni i Aleksandra najveće srce imaju tamo. Ovo ostalo sve, beskičmenjaci, može, reko ti njima uš, mrš, reko ti njima bilo što, ne zanima njih, oni samo da im legne euro u džepi, nije bitno, za 100 eura jedu govna, za 200 eura prodaju familiju. Idemo dalje. Jel misliš da Miki napada svesno ljude od kojih misli da su mu konkurencija, u smislu, ne, recimo, pre, Aleksandru? Ne, on je na, ne, on je napaćen, ma kakva konkurencija, on odlično zna, reality se unaprijed zna. Ja neću da vam pričam neke stvari, znači ne da ja sad nešto znam da je nešto namješteno, nego zna se unaprijed, znači zna se unaprijed sve. Ne brinite se, Miki odlično zna već koje je mjesto. Miki zna koga da može da pobijedi koga, ne, tako da Miki to radi. Neke stvari, i ovaj smlad, ovo govno, ništa čovjek ovaj, lepi Mića, on igra igru samo zarad realitija, znači samo ono što će da realitiju donese gledanost. On bi sad bio najsrećniji, to su ljudi produkcije, realno, to su ljudi produkcije. On bi bio sad najsrećniji, ne kažem ja ništa za produkciju, nego on želi da bude realiti gledan. On bi sad bio najsrećniji da rastavi Davida i Janu, pa da ih sastavi Aleksandru i Davida, pa da onda rastavi opet i njih. Ne želi nikome dobro, on samo želi dobro realitiju. A mene je jako razočarao. To što sam ja dobar bio s njim tamo, to nema nikakve veze. Kad je on nju počeo da vrijeđe, da je psuje familiju, on je za mene završio za sva vremena. Jer je to liga. Zamisli ti da je on bio u realitiju, evo da ne ružno da pominjem familiju, da kažem, sa njegovom ćerkom. I da je on diskvalifikovan. Ja bih njegovu ćerku čuvao kao malo vode na dlanu zarad našeg prijateljstva. I nikad u životu ne bi dozvolio se, znači on je jedan ljudski otpad i smrad i govno, jedva čekam da ga vidim, neće ja normalno se pijem, sad čekamo što se godina, da dunem, on bi završio van granica Srbije, nego neću ja, znači, samo ću da ga pitam jesi li toliko govno. Znači da upalit ću live i pitat ću ga jesi li toliko govno, jer da je njegova čerka ostala u realitiju, a ja i on dobri odnosi. Nikad u životu ne bih dozvolio nekog da je, ali jebi ga, on nije takav i to su takvi ljudi, nema veze. Pucaj dalje, ajmo muškarci ako ih ima tamo više. Ajmo muškarci, šta misliš o Marku Mirkoviću i ljubavi prema Luni? Da li je to iskreno, da li je fake, ko igra, ko taktizira, šta kao? Moram li? Moraš. Nemoj, ajde da preskočimo Mirkovića, nemoj. Pa kako njih ne da mogu, preskočimo, iskreno ne bih, stvarno ne mogu o Miljkoviću, iskreno ne mogu. Ajde dalje, stvarno ne mogu. Mislim da je on jedan od rijetkih koji ne zaslužuje moj komentar. Baš ne zaslužuje, dobro. Moment. Ej, bre, ti kažeš njoj, jedna stvar koja me onako... Ti kažeš njoj, srao sam ti po glavi, ti si samo za...